Mi koji imamo dijabetes, ja volim da kažem da imamo taj tu neku potrebu da zasjenimo sve, imamo prosto, ne su više ambicije, ali nekad je zaista potrebno malo da spustimo tempo. Poštovanje svima, ja sam Tijana Gojković i za sve zabrinute roditelje danas u fokus stavljam pitanje kako da prepoznamo prve simptome dijabetesa kod dece. Sa mnom u studiju nutricionista i osoba sa dijabetesom Jovana Živić. Jovana, poštovanje. Poštovanje, Tijana, hvala na pozivu. Hvala vam mnogo što govorite za podcast Roditeljstvo u fokusu. Kada ste vi otkrili dijabetes? Sa svojih 12 godina, znači to je bila sama faza puberteta. Da, koliko vam je bilo teško u tom trenutku? Da li ste uopšte znali i vi i vaši roditelji šta vas je snašlo da kažem? Pa zapravo ne, ja sam u tom trenutku bila dete i pre tih 18 godina nije bilo dovoljno razvijeno to šta je dijabetes, nije se toliko govorilo o tome. Ono što je meni bilo ključno u tom nekom trenutku je to da ja neću od toga umreti, da se sa time živi. I ja sam to prihvatila prosto kao nešto što je sastavni deo mene, kao što nosimo ruku, naočare, šta god, tako nosimo i dijabetes. Kasnije se u nekoj fazi odrastanja desio sam taj neki problem prihvatanja samog dijabetesa i to šta on sa sobom nosi. Da, pre početka snimanja rekli ste mi da biste voljeli da ste sve to znali tada, sa 12 godina, da ne mučite toliko roditelje, da se niste javljali na telefon i da sada znate da to nije trebalo da radite. Pa da, zato što prosto sam sad starija, 30 godina i sad mogu da sagledam iz ugla, da kažem, roditelja i kao starija osoba. Prosto u tom trenutku ja nisam smatrala da dijabetes nešto što je problematično i što je razlog za brigu i nisam shvatila da to prosto moj roditelj živi u tom nekom strahu. Jer ja što kažem, ja zaista mislim da je nekad teže roditelju da prihvati da njihovo dete ima dijabetes, jer on prosto je teško da se saosećaju sa time i da prihvate taj način funkcionalnosti. Uvijek postoji taj neki strah. Dok je lakše nama koji imamo dijabetes, mi znamo da reagujemo u svakom trenutku, naučimo tokom života. Roditeljka, roditelj prosto urođeno je da strahuje za svoje dete. Naravno, šta biste preporučili roditeljima na koje simptome da posebno obrate pažnju i u kom dobu detetovog odrastanja? Pa ovako, dijabetes se može desiti u svakom trenutku života, od par mjeseci, par godina života, ali neke ključne periode treba se obrati pažnje sam puberteta, adolescencija, zato što to može se desiti da povezuju da je to način odrastanja, da je gubitak kilograma zbog načina odrastanja, da je dete razdražljivo zbog, da kažem, puberteta, ali pubertet je sam po sebi nerizičan, ali nosi tu veću šansu da se razvije dijabetes. Gledamo kroz praksu, to u tom periodu su najviše dešava dijabetes. Da li je to samo gubitak kilograma ili gubitak apetita i još neki simptomi? Bitno mi je da onako roditeljima sada baš direktno kažemo koji su to tačno vaši. Pa u suštini vidjet će roditelji. Ono što je ključno, to je upravo taj gubitak kilograma, pojačan apetit, pojačana, da kažem, razdražljivost. Usled hipo i hiperglikemija mi smo zaista razdražljivi, nemamo koncentracije, također može se desiti da dete u nekom trenutku izgubi koncentraciju, nedostatak pažnje, malaksalo, znojenje. To su neki simptomi koje se prosto, koje se vide. Možda nećete vidjeti u tom nekom pravom trenutku, ali ukoliko pratite svoje dete, vidjet ćete da se nešto dešava prosto sa njim. To se vidi. Koje su posljedice ako mi zanemarimo te simptome koje primetimo? Pa zaista su to komplikacije. Zaista mislim da je bitno na vrijeme otkriti dijabetes i jako je bitno imati dobre lekare, neko ko će vam pomoći da naučite kako sa tim da živite, da imate dobru terapiju, jer mi ukoliko ne reagujemo na dijabetes, gledano kroz dugi niz godina, tu su komplikacije neminovna stvar. Također, ukoliko zanemarimo dijabetes, hipo i hiperglikemija mogu biti itekako opasna stvar, gdje se može desiti da ostanemo i bez svesti. Tako da moramo da reagujemo na vrijeme i moramo uključiti lekare, terapiju i sve što je potrebno. A kada je pravo vrijeme da se javimo doktoru? Pa ukoliko se posumnja na dijabetes, odmah, nema tu nekog čekanja, to je potrebno zaista uključiti odmah terapiju. U suštini, ukoliko vidite da su neke promjene dešavaju kod deteta, naravno tu ide krvna slika, na osnovu toga se vidi sama vrednost glikemije i onda je naravno odmah sljedeći korak lekar i naravno odmah uključivanje terapije. Tu je i nutricionista koji treba da prepiše adekvatnu ishranu. Šta se promenilo u tom trenutku kada ste vi
saznali da imate dijabetes, šta se promenilo u vašoj ishrani i na šta roditelji također treba da obrate pažnju ako se detetu potvrdi ta bolest? Pa ja zapravo, kažem, pre 18 godina nismo toliko ni imali ni svesni ni šta su ugljeni hidrati, proteini, maci, kako trebamo zapravo da se hranimo. Tako da ono što su moji roditelji radili je upravo to, znači promenili su način ishrane kao čitava porodica, ja da ne bih osjetila da sam drugačija, ali ono gde apelujem zaista da je zaista bitno da, ako, to je najosnovnija stvar da ljudi znaju da daju terapiju na osnovu onog šta jedu, da nauče da biraju pametno, da znaju šta je to što njima podiže ili remeti nivo šećera u krvi, da prosto znaju da iskoriguju samu terapiju zavisno od toga šta si jede. To bi trebalo sa lekarom da se prosto prođute neke, da kažem, obuke, da zaista djeca moraju da se edukuju šta su ugljeni hidrati, masti, proteini, kada ih i koliko ih jedu, kako da doziraju terapiju, na primjer, ukoliko je neki rođendan, neka proslava, znate kako vi ćete biti iskušeni da pojete pače torte i nekada popijete nešto što ne bi trebalo, tako da djeca treba da znaju šta je to što unose u sebe i shodno tome da reaguju sa terapijom. A možete da mi kažete da li sada dijabetes znači da mi ne smemo uopšte da jedemo slatkiše? Ne, apsolutno ne, to je zaista zabluda. Da. To mnogi sa strane misle tako, zato vas i pitam da to naglasimo i da kažemo roditeljima prvenstveno. To se dešava, oni samo kažu ne jedete šećere, ne jedete, da kažemo, slatkiše. Mi kad pogledamo ishranu kao celokupnu stvar, znači mi imamo ugljene hidrate koji najviše podižu nivo šećera u dosta namirnica. Pored toga, sem ugljenih hidrata, nama i tekako masti proteini utiču na podizanje glikemije u krvi. Možda malo sporije, ali opet utiču, kažem, na podizanje glikemije u krvi. Tako da je najbitnije da prosto kažem da nauče kako da se hrane. Ono što isto volim da naglasim, osobe koje imaju dijabetes povremeno mogu da pojedu i slatkiše, kažem, mi smo sa tim živjeli i rođendane i proslave, svašta nešto, naravno mogu da pojedu sve, ali ono što je najbitnije da znaju da koriguju terapiju i ono što zaista smatram da je bitno za upravo nutricioniste da gledaju ishranu neki dug period. Znači oni mogu da pojedu pače torta, daju terapiju, ali ono što je bitno da u sebe unese nutritivno kvalitetnu namirnice, ono što njih zapravo hrani. Da, a šta znači povremeno unositi slatkiše, koliko je to povremeno? Pa zavisi, ja zaista kažem od osobe do osobe. Ali ukoliko mi prijemo insulin, to kažem dajemo veštački, zaista je glupo konstantno davati insulin i konstantno unositi u sebe te prazne kalorije. Moramo da sačuvamo naše zdravlje, naš organizam na duge staze. Ja zaista verujem da osoba koja i tekako vodi računa o sebi, koja pazi šta jede, koja trenira, prosto je u boljoj fizičkoj, ne kondiciji, ali je zdravije od osobe koja ne pazi šta jede i koje ne trenira, a sam dijabetes nosi sa sobom oscilacije glikemije i mogućnost za komplikacije, tako da moramo da prosto negujemo sebe na nekom većem nivou. Evo sada pominjete da mora i da se trenira. Mora. Koliko je bitna fizička aktivnost u celoj ovoj priči? Jako je bitna. Iz mog ugla ja sam možda suviše pristrasna, ali meni je trening kao terapija. Gledano sad fiziološki, mi kroz trening utičemo na taj clearance insulina, to je da ćelija bolje prihvata insulin. Sam dijabetes prosto nosi sa sobom da mi nemamo, vam se ne luči insulin, dajemo ga veštački putem insulina, ali mi kroz fizičku aktivnost nećemo izgubiti naravno dijabetes, ali ćemo poboljšati osjetljivost na insulin i ćelija prosto mnogo bolje funkcioniše na duge staze. Jedna od, pretpostavljam, velikih zabluda je da deca sa dijabetesom ne smiju da se bave sportom. Da, to je baš zabluda. Zapravo mi imamo vrhunske sportiste koji imaju dijabetes, tako da dijabetes nije tu nikakva barijera. Mi apsolutno možemo sve. Ono što bih voljela da naglasim, gde sam ja zaista grešila tokom svojih godina života, jer pre 18 godina vi niste znali. Ja sam išla i na balet i svašta nešto i nisam znala da regulišem prosto insulin i dijabetes u tom nekom trenutku. Ono što je najbitnije je upravo ta edukacija, kako i koja fizička aktivnost utiče na kretanje nivoa glikemije u krvi, gde mi zaista imamo ne šablon, ali imamo neke smjernice sa kojom glikemijom je potrebno raditi koji trening. Ne možemo mi sa glikemijom koja je preko, na primjer, 10 raditi trening snage i trening snage podiže malo nivo šećera u krvi. Da li ste ograničeni na određene sportove ili ne? Ne. Ili samo što se tiče pripreme? Pa ne, možete kažem sve, ali je bitno da naučite i da znate i da osluškujete svoj organizam, da znate da li u tom trenutku trebate da date korekciju insulina, da li da pojedete nešto
pre samog treninga ili u toku treninga. Sad imamo i mogućnost što se tiče senzora da mi pratimo kretanje nivoa glikemije u krvi i to je zaista tokom treninga fascinantno da vidite koliko trening može da nam spusti nivo šećera u krvi. Također može se i desiti, na primjer, da se nekad i podigne nivo šećera u krvi tokom treninga, zavisi opet koji tip treninga se i kako se radi. To je nešto što je meni jako zanimljivo i što ja i dalje učim i izučavam da bih pomogla i sebi, a i drugim ljudima. Dobro, jako je bitno da to kažemo, da deca ne treba da trpe u tom smislu da nemaju neki sportić, da ne idu, da nešto ne treniraju, jer roditelji, kao što smo i malo prepomenule, prvo na što naiđu jeste strah. Jer dete je bolesno, dete je dobilo nešto što njima nije poznato i nekako gledaju da ga zaštite, pa samo da kažemo roditeljima da ta zaštita ne treba da bude baš prevelika. Da, upravo strah je tu najveća kočnica. Ono što ja uvek naglašavam svima, dijabetes nije bauk, možemo apsolutno raditi sve, samo je bitno da znamo kako i šta dijabetes, to je trening se zaista i preporučuje osobama koji imaju dijabetes. Ono što je bitno da ljudi prosto isprate kakav je nivo šećera u krvi pre, tokom i nakon treninga, da prate kako dete napreduje i da uvek kod sebe imaju nešto slatko ukoliko dođe do hipoglikemije. Kažem, moguće je, možda malo treba više pažnje, ali je zaista moguće. Ja kažem, ja čitav svoj život treniram, nekad sam i grešila i dosta je to bilo i loše glikemije koje prosto to nisam znala, ali to je moralo prosto tako da se desi da bih sada naučila u tom nekom trenutku. Ali zato i sada govorite o tome da drugi ne bi grešili i da bi znali kako da se ponašaju, kako da treniraju ako to žele. Jeste, pogotovo kasnije sam pubertet kao i devojčica, faza PMS i svega toga, zaista su tu kada hormoni krenu da reaguju, da kažem da bujaju pod navodnicima, zaista je tu nekad potrebno korigovati doz insulina, nekad ih povećati, nekad ih smanjiti. Kad imate dijabetes, nijedan dan nije isti. Nekad se desi da prosto, na primjer, padne kiša i vama su veće potrebe za insulinom, nekad je faza PMS pa su vam potrebne veće doze insulina. Zaista nijedan dan nije isti i tu ne postoji šablon kako se funkcioniš. Znači, vi imate terapiju, ali morate biti spremni da reagujete u skladu sa situacijom i da budete fleksibilni i da se trudite da nađete rješenje. Što se tiče straha kod roditelja, roditelji se često plaše da decu pošalju na ekskurziju, na rođendane, na razne izlete, na druženja. Šta imate da poručite njima? Kako da se ponašaju u tim situacijama i kako da im bude lakše? Pa zaista strah je tu samo kočnica. Ono što trebaju roditelji da budu podrška deci. Ja kažem, ja sam tu zaista zahvalna da roditelji nikad se nisu ponašali prema meni kao da sam nešto drugačije, već prosto kako svi, tako sam i ja radila sa generacijom, samo uz malo više pažnje i da kažem te neke pripreme. Naravno, moguće su ekskurzije, izleti, sve, samo je potrebno pripremiti se, imati uvek kod sebe dovoljnu količinu terapije, imati kod sebe nešto slatko ukoliko padne nivo glikemije u krvi. Tako da je zapravo sve moguće. Najbitnije je da sačuvamo tu psihološki moment dece, da ne misle da su drugačiji. Znači, jesu na neki način drugačiji, ali zaista mogu sve, najbitnije da održe tu taj neki, da kažem, korak sa svojim generacijom. A kako je vama bilo kada ste bili u pubertetu, da kažem, kada ste saznali to i kasnije godina, kada ste se već pomirili da sa tim treba da živite? Da li ste nailazili na neku vrstu diskriminacije od drugara u školi, kasnije u izlascima? Pa da, to je dobro pitanje. Ja sam, hvala Bogu, imala sreće da nisam imala diskriminaciju, ili možda čak i jesam, a to nisam gledala na taj neki način. Diskriminacija, nažalost, postoji u Srbiji, gledajući pogotovo sad u ovom nekom periodu, deca su malo, da kažem, surovija, tako da postoji diskriminacija, ali ja sam imala tu sreću da imam zaista predivne roditelje koji su mene prosto učili, ti si takav kakav jesi, i da nosiš nešto, prosto to je tvoja snaga, to si ti, ako te neko ne prihvati zbog dijabetesa, tebi takva osoba i ne treba u životu, zato što prosto to je osoba koja nema dovoljno znanja, ako te neko voli, on će te voliti kakva jesi. Tako da ja nikad nisam gledala da li me neko odbija ili me ne odbija zbog dijabetesa. Prosto nikad nisam marila, ali nisam to smatrala da je neki, da kažem, hendikep. Naravno, dešava se, ima mnogo diskriminacije u našem društvu i tu uvek apelujem na roditelje da rade i da govore, da priče sa svojom decom, zato što pogotovo u fazi adolescencije se dešava ta diskriminacija, a nekada su tu i muško-ženski odnosi
da kažem, pod znakom pitanja i tu se malo desi, uglavnom kod dece, prosto ne odbacivanje, ali taj neki osjećaj, nazovimo straha, a zaista je tu bitno kao roditelj raditi i govoriti i pričati sa svojom decom. Najbitnije je, dakle, ta psihička priprema, da se tako izrazim, i da roditelji govore sa decom ako treba, da potraže i pomoć psihologa. Da. Bitno je, znači, da naglasimo da se sa tim živi i da niste mnogo drugačiji od drugih. Apsolutno, ja što sam rekla milion puta, sve što sam želela, ja sam i ostvarila. Nekad uz mnogo više truda i energije, ali sam uspela. Konkretno mi koji imamo dijabetes, ja volim da kažem da imamo tu neku potrebu da zasjenimo sve, imamo prosto, ne su više ambicije, ali nekad je zaista potrebno malo da spustimo tempo, zato što dijabetes zaista voli disciplinu, a način života kako trenutno živimo je suviše brz i živimo, da kažem, neadekvatno, suviše sve brzo. Prosto dijabetes zahteva da mi imamo i mir, da imamo i, da kažem, kvalitetnu ishranu, da imamo dovoljno sna, jer verujte mi, kod dijabetesa je nekad bitno i koliko pijete vode, a kamoli koliko spavate i kako funkcionišete. Pogotovo sam nivo stresa i kako utiče isto na dijabetes. Dobro, jedna disciplina velika je potrebna, ali sve je izvodljivo. Jeste. Ništa nije nemoguće. Vi ste zaista pravi primer osobe koja je naučila da živi sa dijabetesom, koja je svašta prošla, koja je skakala iz aviona, je li tako? Paragliding je bio u pitanju. Volim i kajak, volim i sup, volim i lažnu stranu. Ja sam osoba koja zaista voli adrenalin i to me nekako pokreće. Kažem, sve što sam žela, ja sam i uspela, samo naravno kada sam skakala paragladingom, nivo šećera pre toga, ukoliko je potrebno dam insulin, tako da zaista je moguće sve, samo eto malo više pažnje, ali ako nešto volite, vama to nije nikakav problem. Dobro, ovo je poruka roditeljima da podrže svoju decu. Absolutno. U svemu, dakle da se ne plaše i da idu sa njima napred. Apsolutno. Recite mi, nisam ispitala da li je dijabetes nasledan? Pa u suštini jeste i nije, zavisi. Znači u suštini je više nasledan dijabetes tip 2, ali ne mora da znači da ukoliko neka osoba ima genetsku predispoziciju da će i razviti dijabetes, zato što je tu najveći okidač kod tipa 2 način života, gojaznost, kao i kažem sam način života. Dijabetes tip 1 je u suštini autoimuno oboljenje, gde prosto vaš organizam, ovo zvuči loše, ali vaš organizam napada sopstveni pankreas i prosto se stanje trenutno desilo. Tako da nije toliko tip 1 nasledan, može biti, ali nije nešto što je ključno. Recimo, kod mene niko nema u porodici dijabetes, ja sam dobila sa 12 godina, ali eto kažem. Recite mi još samo šta roditelji treba da urade kada završe sve preglede, kada se to sve završi. Da li treba da naprave neki dogovor sa učiteljicom, sa vaspitačicom, sa profesorima, nastavnicima? Da li treba njih pripremiti na moguće napade ili već? Da, to je jako bitna tema i to je neka tema koja bi trebalo da se sve više razvija, zato što je veliki strah u školi, u vrtićima, prosto ljudi kad ne znam, se nečeg plaše. Tako da je ono što je bitno da edukujemo ljude. Deca koje imaju dijabetes imaju prava kao i sva ostala deca. Naravno, tu je strah kod roditelja kako će dete bez njih da odreaguje u hipo i hiperglikemijama. Tu je najbitnije da mi zaista edukujemo nastavnike, vaspitače, koga god, da prosto budu svjesni kako treba reagovati u datoj situaciji. Možda je potrebno i edukovati profesore, nastavnike kako dati insulin, prosto jer eto, svako dete se drugačije s tim nosi, tako da je to nešto da zaista apelujem da treba edukovati sve ljude, pogotovo koji rade sa decom, da imaju tu svest kako i da reaguju u određenoj situaciji. Da li ste vi imali problema s tim? Ja kažem, hvala Bogu, nisam imala. Ja zaista sam imala i podršku i svih nastavnika i društva i uvek kažem, zaista mi je bilo jako simpatično kad smo išli ekskurzije osnovne škole. Ja naravno sam navikla dajem insulin u hodu. Znate kako, vi kad živite s tim godinama, vama je to najnormalnije stvar, dati insulin gde god, nikad nisam to krila, davala sam insulin u kafiću, gde god se nalazim, jer to je moje zdravlje. Ali mi je bilo jako simpatično kada smo išli ekskurzije, je bila i sad ja dajem insulin i drugari iz razreda su kao ne, čekajte autobus da stane, da su ceo autobus je stao da bih ja dala insulin, što je meni jako bilo simpatično kao njihov gest. Uvek su imali kod sebe i neke slatkiše ukoliko i ovo ni padne šećer, tako da zaista sam imala tu veliku podršku i to je nešto što je meni zaista drago da sam ja tu uvek imala kod sebe ljude koji su kvalitetni i koji su brinuli o meni. Koju porugu biste poslali i deci koja se susreću sa tim problemom, ali i njihovim roditeljima?
Pa, deci pre svega da zaista divljac nije balok, nije nešto čega treba da se stide, da je apsolutno moguće sve, čak i da lete paraglidingom svašta nešto, ali moraju biti zreli. Mi smo, nažalost, da kažem, zreli od naše generacije zato što moramo biti svesni da prosto držimo život u našim rukama i moraju prihvatiti odgovornost, a ukoliko žele da dočekaju duboku starost i ukoliko žele da žive kvalitetno, moraju biti odgovorni, jer zapravo život je njihov i oni samo imaju konce u svojim rukama i ne mogu da čekaju, to ne treba da čekaju da im neko pomogne. Najbolje mogu da pomognu sebi, kažem, mogu sve, ali jako je bitno da budu svesni i da budu za nijansu zreli i da prihvate odgovornost za sopstveni život. A što se tiče roditelja, pa zaista ja njih razumem. Iz ovog ugla ja razumem i šta je strah i razumem šta je to s čime se oni prosto nose, ali prosto je potrebno da ih u nekom trenutku i puste, jer suviše zaštite nekad ume i da zakoču u nekom trenutku. Zaista je bitno da ih razumeju, da ima njihovu podršku i, kažem, sam razgovor. Hvala mnogo, Jovana, što ste izdvojili vreme i što ste gostovali u našem podcastu. Hvala vam puno. A vi, dragi moji, ostanite uz Telegraf RS, čitajte naše tekstove i ONRS, naravno, a mi se vidimo i za nedelju dana sa aktuelnim temama.